Dobar dan svima, moje ime je Kovale Lalović i danas nastavljamo sa edukacijom u oblasti Java programiranja i programiranja uopšte. Danas ću pojasniti koji su to osnovni i najčešći tipovi podataka u Java programiranju. Vidjet ćete koji su to brojevni, koji su slovni tipovi, šta je boolean i tako dalje, znači neke osnovne stvari koje će nam biti potrebne u daljem radu. Postoji ih mnogo, pokrivene su sve oblasti i svaki tip podataka nosi svoju specifičnost i priča je za sebe. Ali da ne bih ja mnogo pričao o tome, idemo odmah u razvojno okruženje i da tamo pogledamo kako izgleda svaki tip ponaosob. Evo ovako, sada ćemo da pogledamo tipove podataka u samom razvojnom okruženju, naravno u Java programskom jeziku. Imamo našu klasu koju smo definisali osoba i u osobi smo definisali atribute klase, znači tip i naziv promenljive. Imamo string ime, string prezime. Rekli smo da je string niz karaktera bilo kojih karaktera. I dodelu vrednosti stringu vršimo tako što odemo u main i kažemo pristup objektu je o.ime, evo ga, o.ime jednako i onda dodelimo vrednost pod navodnicima. Tačka, zarez na kraju naredbe. Isto to možemo raditi i za prezime. Naravno, tu možemo staviti i brojeve, specijalne karaktere i tako dalje. Sve će to string prihvatiti. I kada hoćemo to da izbacimo na izlazu, pokrenemo i dobijemo metodom system.out.println. Evo ga. Znači, ispisali smo naše ime. Sad, idemo na ostali tip podataka. Na ostale tipove. Integer, rekli smo da su celi brojevi. Long je samo veći opseg od integer, odnosno veće vrednosti brojeva može da prihvata. I imamo zanimljive tipove, to su float i double. Float je sa decimalnom tačkom jednostruka preciznost, znači određeni broj decimala, mislim da je 6 ili 8, ne znam sad napamet tačno, a double je dvostruka preciznost. Da, ovo je 8, a ovo je 16. Znači 16 ide na preciznost, nakon decimalne tačke 16 brojeva može da prihvati sa tom preciznošću. Ovo nije dobar primer za long. Imamo matični broj, zašto nije dobar primer? Niti za long, niti za int i tako dalje. Int ne bi mogao ni da prihvati po vrednosti jer JMBG ima 13 cifara. Zato što svi ljudi koji su rođeni do 10. meseca, njima matični broj počinje sa nulom. Kada brojevni tip prihvata nešto 0, 1, 5, 6, on levu nulu odseca. Znači, nema je jer ona nema vrednost sa leve strane, je li tako? 0, 1, 2 je isto što i 12, broj 12. Ali kada odsečete nulu matičnom broju, dobijate 12 cifara i dobijate nevalidan matični broj, tako da je, ako hoćemo da radimo sa matičnim brojem, pravilno bi bilo i njega staviti u string i onda pod taj string dodeliti 13 karaktera koje neće moći menjati ko stigne, odnosno koje će biti validne. Dakle, o.jmbg jednako i onda navodite ja sam rođen 21.12.1983. i dodate tu nekih još 6 brojeva, tačka, zarez i evo ga validan broj. Hoćemo da ispišemo matični broj. Naravno, zbog privatnosti nećemo staviti tačno koji je matični broj, ali moramo navesti primjer. Evo ga. I sada to kada pokrenemo, dobit ćemo ime i JMBG. Da se vratimo kod tipova podataka, rekli smo još imamo float i double, evo uzet ćemo double kao primjer. Double neko stanje tekućeg računa i tako dalje, nije bitno koje, mora da ima zarez, odnosno decimalnu tačku i idemo da dodelimo neku vrednost. O tačka, stanje 1 mi je double, jednako, pa pošto je u dinarima to može da bude nekih 10.000 dinara ili u evrima ćemo, ajde, 1000 evra, 1050 evra, tačka 33, tačka zarez. Znači, ovo je
validan podatak. Sada ovo stanje možemo uvećati ili umanjiti bez ikakvih problema matematičkim funkcijama, znači hoćemo da radimo uplatu, reći ćemo dalje. Definišemo ovde novu promenjivu, double novo stanje, jednako o tačka stanje plus pa neka vrednost, recimo dodamo 500. I sada hoćemo da izbacimo i stanje i novo stanje. Idemo konkatenaciju sa plusem, ali tako, konkatenacija da bi ovo bio običan tekst, a ovde da bi se povukla vrednost promenjive. O tačka stanje 1, a dole ćemo novo stanje je naziv ove promenjive. Znači nemamo ga iz klase, nego ga imamo kao vrednost promenjive. Novo stanje. I sada kada pokrenemo dobit ćemo 1050 kao stanje 1 i 1550 bi trebalo dobijemo kao novo stanje. Nismo ga dobili. Zašto? Zato što ovde je urađena dodela. Tako je. Zato što nismo stavili stanje 1. Moja greška. I sada ćemo dobiti 1050. Evo ga. To je to. Nadam se da ste razumeli kako funkcionišu tipove podataka. Glavne stvari koje treba da razumete je da kod float i double ide decimala tačka, ne zarez kako smo navikli. Da kod stringa ide dodela vrednosti jednako pa pod navodnicima, onda pod navodnicima upišete koji god niz karaktera želite, karakteri, zarez, tačka, space, sve su to karakteri, odnosno prazni karakteri. I da kod integera i longa upisujemo samo brojčanu vrednost, znači int p jednako pa 356 tačka zarez. I sve to štampamo na izlazu putem metode system.out.println. Hvala vam na pažnji, vidimo se na narednom videu. Do tada zapratite kanal, podelite i to je to. Mislili ste da je kraj videa? Nije. Sada vam ostavljam deo za vašu vežbu. Znači, uzmite sami nekoliko tipova podataka, definišite ih, dodelite ih, recimo 5-6. Integera 5-6, double-a 5-6, stringova, definišite ih, odredite im vrednost, promenite im vrednost, uvećajte, umanjite ako su u pitanju brojevi i ispišete ih na izlazu. Ovo je zadatak za vežbu za sve one koji hoće dodatne materijale. Sada je stvarno kraj, do sljedećeg videa.